Saznali smo da su njegove odveli u logor. Nema kuda. Pa nemam ni ja, druže komesar. Za tebe je barem lako. Snaći ćeš se ti. Od popularnog glumca iz legendarnih serija televizije Beograd postao je producent i reditelj. Kreator serija koje nam dočaravaju život, tajne i snove malih i velikih ljudi u međuratnom Beogradu. U isto vreme mračan i romantičan, ovaj univerzum otkriva uspone i padove starih fudbalskih legendi sa beogradske periferije, velika prijateljstva i ljubavi, čaršijske spletke, policijske misterije, zavere i legende predratnog urbanog Beograda koji oživljava u punom sjaju u zavodljivom svetu televizijskih serija Dragana Bjelogrlića. Ja sam Stanko Pletikosić, vaš novi kolega. Pa sedi, kolega. Popi nešto. Ja časti. Pametno ulaganje. Zanimljivo je da čovjek u raznim fazama svog života daje različite odgovore na određena pitanja. Pa sam tako i ja, kad sam počeo da se bavim produkcijom, govorio pa eto, to su bile 90. godine, raspale su se sve te stare produkcijone, socijalističke državne kuće, pa je odgovor bio nije bilo pravog producenta, morali smo mi sami. Pa za režiju isto tako, za moj prvi korak režiju u filmu Montevideo, Bog te video je bilo, pa eto, ja sam nekako najviše upućen u priču, što da ne pokušam ja to da izrežiram, a sada s ove vremenske distance mogu da zaključim, možda ću, ko zna, u budućnosti dati opet neki novi odgovor, ali sada je to sigurno očigledno jedan put koji je išao od mojih najmlađih dana. Produkcija je bila prvi odlazak iza kamere, u stvari put ka režiji. I ja se tako često setim kada sam završio svoju prvu filmsku ulogu u filmu Boško Buha, pokojnog Branka Bauera, jednog od najvećih reditelja s kojim sam imao sreće da radim, sam pitao šta on misli da li ja treba da se bavim ovim poslom. Mislim, tad sam imao 15 godina, nepunih. I sećam se da on tada meni rekao, pa ne znam, možeš, ali ja nekako mislim da si ti više za ovaj moj posao. Jer tebi je, kaže, jedno oko uvek iza i posmatra tebe da glumiš i stalno sebe posmatraš i sve posmatraš sa strane. Kaže, to je više si ti za ovaj moj posao. Ja naravno tada to nisam tako ozbiljno shvatio, nisam ni znao šta je režija. Režija je jedan jako kompleksan posao. I pošto sam jako dobro poznavao tehnologiju filma, znao sam koliko često ljudi se olako prihvate režije, a to je verovatno jedan od najodgovornijih poslova koje ja znam. Zato što je reditelj taj koji spaja bar 10 umetnosti koje on mora da uveže u jednu umetnost. Nema više problema sa mnom, drugarice Rado. Od danas sam rezervista. Glavni izazov je da li ste vi u stanju da taj svoj san prenesete na platno. I to nije samo pitanje vašeg talenta, vaše želje ili vaše kreativnosti, pitanje je i metodologije kako se to radi i odabira ljudi. Moje to producentsko iskustvo me naučilo da su pripreme i taj neki istraživačka delatnost koja kod nas možda nije bila u praksi mnogo, posebno kad se radi nešto što je epoha ili istorijski period. Jer recimo ja sam u Montevideu mnogo vremena potrošio u nečemu što se u stručnom tom hollywoodskom podeli zove research ili istraživanje, znači istraživanje perioda. Smatrao sam da je potrebno da ja pre svega, ali svi moji saradnici znaju sve o tom periodu da bi zajednički mogli da ga
iskreiramo. To što sam ja sve radila i tražila zapravo je bio odgovor na njegove zahteve koji pokazuju koliko on ozbiljno pristupio tom poslu. I sad, verovatno je sad zanimljivo da ja kažem neke ilustracije koje pokazuju koliko je to zapravo ogroman posao bio, jer to je sad teško nama istoričarima zato što nas obično doživljavaju kao neki Google, ali niste mogli da nađete na Google, pa kad utkucate u Google mene, ja ću sad sve da znam, a to su nekad bila neverovatna pitanja od nekih lakših kako su izgledale telefonske govornice, pa kako je stizao telegram iz Montevideo ili sa prekookeanskog broda, do toga kako su izgledali fenovi ili gde su se kupovali kondomi i koliko su koštali. To je bilo mnogo i složenijeg posla, zato što je zapravo Dragan Bjelogrlić svojim serijama i oživeo tu epohu, ali je zapravo radio veliki doprinos i to istoriji našeg fudbala. Zato što fudbal je tada u začecima, trebalo je rekonstruisati sve te biografije fudbalera, što nije bilo ni malo lak posao, jer se tek sporadično piše tada u štampi o njima. I to je opet za istoričara bilo jedno vrlo zanimljivo iskustvo i veliki istraživački posao. Mi smo toliko različitih izvora, odnosno ja sam toliko različitih izvora koristila da bi se napravila eto jedna takva serija, počevši od toga za lokacije, kako su stare fotografije, kako su izgledali fudbalski stadioni, kako izgledala fudbalska oprema, kako su izgledali stare kako su izgledale stare kafane. Meni je naročito bilo inspirativno, tražim ta mesta za poroke, mesta za izlaske. I čak se i meni često dešavalo da me pitaju prijatelji, pa da li je stvarno moguće da u međuratnom Beogradu postojala žena kao što je Valerija, da li je moguće su postojala takva mesta kao klub pušača opijuma? Apsolutno jeste. I opet kažem, meni je to bilo neverovatno iskustvo, zato što sam ja, da bi dolazila do takvih podataka, gledala policijske izveštaje, upade u takva mesta, opise u tim policijskim izveštajima, ali Beograd zaista jeste bio jedan neverovatan grad tih 20. i 30. godina i on je svojim ozbiljnim pristupom tome zapravo uspeo da da doprinos zapravo i nekoj društvenoj i kulturnoj istoriji Beograda i sportskoj istoriji Beograda, pored toga što je naravno uradio i značajno umetničko delo. Obratite pažnju na njega. Da svratimo do mene. Znate šta, komšija? Kada otvorite taj vaš salon lepote, vrlo rado. Dobar dan. Dobar dan. Montevideo je zanimljiv kao nekakva vrsta, je li otprilike onako kao što je to Tornatore je u Bari Kapi Vetrova slikao je li svoje nekakvu viziju svog detinjstva, Fellini u Amarcordu pak svog. A ovaj, u Montevideo se desila jedna zanimljiva, zabavna stvar da je Dragan Bjelogrlić u stvari praveći Montevideo prikazao jedno imaginarno, je li, jednu romantičnu, idealističnu mladost kakvu bi verovatno i on kao je li, autor i čovjek hteo da ima i kako je i publika prosto želela da ima i volela da zamišlja da ima i mislim da je to u stvari koren tog ogromnog zaista uspeha koji je Montevideo napravio kako na televizijskim ekranima, tako i u bioskopima. Film je bajkovit. Za početak on se bavi jednim izmišljenim imaginarnim problemom. Fudbalska reprezentacija je stvarno otputovala bez ikakvih finansijskih problema u Urugvaj jer je organizator plaćao put, ali je film od toga napravio taj ceo dramski zaplet. I taj dramski zaplet koji je imaginaran, u stvari, on ima i bajkovit kraj. Šta je kraj? Na kraju jedan mali čistač cipela očisti nekoliko hiljada cipela i sakupi se novac za put. To je prava bajka. Ali nije moderna bajka. Nije moderna bajka dovoljna nešto da bi to privuklo publiku. U filmu je sadržan čitava lepeza ideoloških poruka koje su često i međusobno suprotstavljene, ali su prisutne. Iz gledanja filmova i serije je poznato da ljudi vrlo često uzimaju samo ono što im se sviđa. I da ako se u filmu ili seriji javlja više suprotstavljenih stvari, oni ono što im se ne sviđa, što im ne odgovara, oni to ignorišu i prihvataju, identifikuju se samo sa onim što im odgovara. Ovaj film je u pravom smislu reči jedan ideološki švedski sto, jer je ponudio mnogo različitih ideologija, od političkih ideologija do nacionalnih ideologija, do onih životnih ideologija
koje se javljaju u samom filmu. Mislim da je, zahvaljujući takvom profesionalnom radu, televizija dobila vrlo profesionalno urađene serije. S druge strane, kažem, ako gledam kao istoričarka, ovakve serije su zaista pomogle jedno oživljavanje te epohe, odnosno interese za tu epohu. Ljude sad zanima kakav je to bio život u međuratnom Beogradu, pa ih sad zanimaju različite teme. Meni je recimo jako zanimljivo da od te serije smo imali nekoliko diplomskih i master radova. Evo, baš je prošle nedelje jedna devojka branila temu o Hazeni. Znate, Dragan Bjelogrlić je načeo priču o Hazeni o jednom zaboravljenom sportu preteči rukometa koje su igrale samo devojke i sad već imamo naučne radove na tu temu. Pa naučne radove o tom usponu i profesionalizaciji beogradskog, srpskog i jugoslovenskog fudbala. Zato kažem, ako se profesionalno radi sa obe strane, bilo da se radi o televiziji i umetnicima ili o nama istoričarima, mislim da je nekako opšti rezultat, to jest da je rezultat za neku opštu dobrobit. I tada, kad je film izašao i sada sa ove vremenske distance, mislim da je to stvarno bio moj maksimum. I da u najvećem delu sam uspeo u svemu što sam želao, što sam ja tada zamislio i što je bila moja ideja. Ne znam da li sam ikada bio profesionalno zadovoljniji u životu nego posle premijere Montevideo. Znao sam, postoji mesto gde ćemo se svi ponovo sresti. Vratit će se rode serija koja u stvari pokazuje nekako ono što je najkarakterističnije i za produkcijnu kuću Kobra, a i za Dragana Bjelogrlića koji je glavni autor u toj produkciji. A te osobine su, ti atributi su otprilike jedna, pre svega, ambicioznost, namera da se napravi proizvod koji će moći da se poredi ne samo sa ovdašnjim filmskim i televizijskim proizvodom, nego i sa nekim svetskim, jeli, televizijskim i filmskim projektima. Onda temeljnost u pristupu, pripremom i realizaciji, temeljnost koja ide, jeli, do granice obsesivnosti. I na kraju potreba da se taj televizijski proizvod nametne ovaj najširoj publici. U tom smislu su rode, kako bih rekao, jedan lep otisak onoga što jeste autorski profil Dragana Bjelogrlića i one vrlo i očigledna namera da se napravi jedan savremen dramedi. Jeli, to je onaj relativno nov žar, relativno skoro definisan, koji je, znači, drama s elementima komedije ili komedije s elementima drame, kako vam se više sviđa, koji će imati jedan modern vizualni stil i biti dopadljiv najširoj televizijskoj publici. Rode imaju reminiscenciju na istoriju, na rat. Glavni zaplet u Rodama koji se vuče kroz celu seriju je zapravo zaplet onoga što se desilo za vreme Drugog svetskog rata, odnosno neposredno posle Drugog svetskog rata, a to je ubistvo nemačkog veleposednika. Tako da u koje nije mogao da spreči ni njegov sin Partizan. I taj izuzetno jak dramski naboj je takođe prisutan i on ide ka kraju, ka razrešenju i ka samom kraju kada, da kažemo, biva razrešen time što se ustanovi o tome ko je ubio Inhofa i kako je on stradao. Ali, sa druge strane, kraj je i u Rodama bajkovit, i to je možda na neki način trademark Bjelogrlićev, da se serija završava jednim bajkovitim krajem.
poslednjih 10 godina mi imamo jednu revoluciju gde se u stvari je došlo do velikog, do velike promene, gde TV serije preuzimaju lidersku poziciju kada je u pitanju kinematografija, tako da danas kad se pomene reč kinematografija, ne može da se ne misli na televizijske serije. To je jedan, ta jedna promena koja se desila pre desetak i više godina u svetu, naravno je polako počinjala da stiže i kod nas i u stvari moj prvi pravi projekat te vrste su Senke nad Balkanom. Senke nad Balkanom su moja zaista autorska želja da napravim jednu seriju takvog tipa. Znači, nikada, kad su Senke u pitanju, nikada nisam razmišljao o filmu, nego upravo da napravim jednu seriju koja će imati apsolutnu filmsku estetiku, filmski jezik, filmsku dramaturgiju, filmsku glumu, sve nešto što mnogo ima više veze sa filmom nego sa klasičnim televizijskim serijama na kakve smo navikli. I samo što se priča, ne priča u 2 sata, nego se priča recimo u 10 epizoda ili 12 epizoda. I onda sam počeo da razmišljam koja bi to tema mogla da bude. I naravno, kako sam u Montevideo se bavio epohom, epoha je nešto, shvatio sam koje su draži epohe, koje su prednosti da vi apsolutno možete da se poigravate sa fikcijom i istorijom, da kombinujete vašu fiktivnu priču sa istorijskim događajima, što je jako teško kada je u pitanju savremena tema. I tu sam negde našao inspiraciju za priču o Balkanu, odnosno ovom našem prostoru, kao jednom prostoru koji bi ja recimo nazvao Balkan kao Južna Amerika Evrope. Balkan kao mesto gde se dešavaju sve stvari koje možda nas život realni čine teškim, ali koje su jako filmične i jako zanimljive za jednu fikciju, za jednu filmsku dramaturgiju koja može biti zanimljiva čak i ne samo nama, nego i nekim drugima koji nas ne poznaju, ali čuli su nešto o Balkanu i uklapa im se u tu sliku koju oni imaju o Balkanu. Zato sam i to svoje i delo nazvao Senke nad Balkanom, jer ja zaista mislim da je Balkan jedan od prostora gde je jako teško živeti, ali je verovatno jedan od najzanimljivijih delova sveta. Kad te vidim tako lepog, sređenog, dala bi ti ja za džabe, ali ne mogu. Ali vi imate, da tako kažem, neku sobu? Hajde, dođi. Sad ti tu. Ono što je u Senkama zanimljivo jeste i što je možda izvor i velike atraktivnosti, ali i izvesnih problema koje taj narativ nudi, jeste to ta igra na samom rubu istorije. Znači, šta je moglo da se desi i da li se desilo ili nije desilo. I jedan izuzetno razuđen multiplot. Jeli, to je znači priča koja prati jako veliki ansambl likova i mislim da su scenaristi imali jedan nezahvalan, težak zadatak da u stvari isprate tu priču koja ima bezbroj rukavaca i u kojima povremeno gubimo iz fokusa glavni junaki, ali to su 2 inspektora srpske policije. Po mojem mišljenju, ta stvar je uspela jer je u finišu serije nekako svaki taj rukavac našao svoju deltu, jeli, svoju. Negde se slio u taj glavni dramski tok, ali je ostao jedan utisak da je ovde ambicioznost i zanimljivost premise u stvari naterala scenarista na jedan zaista mukotrpnu borbu sa materijalom. Mislim da je jako pogrešno očekivati da svaka serija iz epohe bude kao istorijska čitanka i da sad vi imate tu strogo faktografiju. Ovo je jedan drugi žanr koji mislim da to dopušta. Da dopušta poigravanje sa istorijskim činjenicima. Mislim da je dobra stvar što je on i u toj seriji dao neki opšti istoriografski okvir, da vidite političku situaciju, da vidite kako izgledate društveni
unutrašnji život Beograda. Znate da li pucaju kao u kaubojcima ili pucaju kako bi se eventualno pucalo u međunarodnom Beogradu, mislim da to za jedno umetničko delo zaista nije toliko bitno. Umetnici ne prave istorijske čitanke, da to ostavljaju istoričarima, da to rade u nekim drugim medijima, a mislim da je za svaku hvalu kada koriste istoriografiju, pomoć istoričara i kada se trude da što profesionalnije urade svoj posao, kao što je slučaj sa Bjelogradićem. U vas je rovno čas da oslobodite apartamente. Čas i ni minuta i bolje. Ne vinuždajte me govoriti vam to lično. Senke su kao jedan poduhvat bile mnogo rizičnije od Montevidea. One su prosto bile u samoj svojoj postavci kontraverzne. One su po prvi put na jedan drugačiji način otvarali neke istorijske teme iz jednog drugog potpuno ugla. Naša publika je potpuno nenaviknuta bila na tako nešto. I ja jesam imao problem kad sam radio Senke, kad su mi ljudi pitali pa dobro, na koju to seriju liči koju smo gledali ranije, ja sam rekao ni na jednu. Nema uzora u domaćoj produkciji, ima uzora naravno u stranoj produkciji, ali u domaćoj mi, ja nisam mogao da se na nešto oslonim. Kad sam radio Montevideo, mogao sam da se oslonim na više od igre. U seriji ima mnogo vrlo raznoraznih sadržaja. Nema Indiana Jonesa, ali je tu relikvija i potraga za relikvijom. Nema francuske veze ili meksičkih kartela, ali tu je borba tursko-ruske i makedonskog lanca za proizvodnju i distribuciju opijuma. Tu su tajna društva sa svojim ritualima koja su uvek vrlo intrigiraju publiku. Ali nije to ona osnovna struktura te televizijske serije. Možemo zamisliti da se u drugoj sezoni, da nema Tuva ili da nema više VMRO-a ili tako, da nema tih političkih i pojavnih fenomena, ali mora da se nastavi ono što je osnovna struktura. Osnovna struktura je ratno drugarstvo. To ratno drugarstvo koje povezuje i inspektora Tanasijevića, i Mustafu Golubića, i Milana Krojača, i Hadži Arsova, i princa Đorđa Karađorđevića, to je drugarstvo i prijateljstvo iskovano u Prvom svetskom ratu, koje postaje jače od svih drugih okolnosti. Sve te druge okolnosti su ideološke i zbog toga je to prijateljstvo i to ratno drugarstvo je nadideološko i ono čini tu osnovnu strukturu serije, onu osnovnu potku, dubinsku strukturu koja jeste, vidi se i ona na površini, ali sve drugo se može zameniti da serija ostane ista, ali to ako se zameni, serija više neće biti ista. Triler je kao forma bilo nešto što je prosto bilo, što se smatralo za publici odbojno. Smatralo se da domaća televizijska publika prosto niti zna, niti zanima šta je triler. I u tom smislu Senke nad Balkanom su prosto dokazale da nije tako, da najšira publika je apsolutno spremna, raspoložena, čak rekao bih vrlo entuzijastična oko tog žanra. I u tom smislu ove serije su napravile svojevrstan preokret da se sada u stvari u nekakvom srpskom mainstream televizijskoj produkciji najčešće nudi nešto što je blisko trileru. Avram Nestorović. Ne, nego Leonardo da Vinci. Kod Senke se desilo to da sam ja hteo da igram ulogu Andre Tanasijevića, Taneta, jako mi se dopala, pisana je za mene. I kada sam počeo da razmišljam o Senkama, tad još nisam bio siguran da ću da ih režiram. Znači, prvo sam želeo da igram Taneta. Imamo izbor. Pa onda sam na kraju ušao i u pisanje scenarija, mislim, druge ruke scenarija i razrađivanja te serije onakve u pravcu onako kako bi ja želeo da ona na kraju izgleda. I onda je došla i režija. Generalno, neću da, kad nešto režiram, da glumim.
To sam uradio u senkama i verovatno nikad više. Ali vama u stvari nije važno zbog koga žrtvujete život. Važno je samo da nađete priliku da što pre poginete. Ja sam već jednom poginuo. Da? Napravili su i sahranu i sve što treba. Nije to tako strašno kao što se misli. Ove televizijske serije o kojima smo se bavili, Vratit će se rode, Montevideo i na kraju Senke nad Balkanom, možemo da uočimo zaista jedan razvitak koji je svakako dragocen, pre svega za Dragana Bjelogrlića kao autora tih serija, jer pokazuje njegovu sposobnost da se kao televizijski autor razvija i da uči. I u tom smislu njegov angažman kao scenarista na sopstvenoj seriji je zaista i neobičan i dragocen. Ima puno, naravno, glumaca koji su se okušali kao reditelji i kao pisci, ali je moj utisak da je Dragan Bjelogrlić u to ušao najstudioznije, najštreberskije, jel, prosto se postepeno pripremajući za ceo taj proces. I u tom smislu mislim da i publika i kritika to prepoznaje. Mislim da kritika prepoznaje jedan napor da se stvari unaprede do oblika koji će odgovarati nekom uslovno rečeno svetskom standardu, a da publika, najšira publika prepoznaje da je autoru tih serija stalo do njihovog mišljenja, da im je stalo da se prosto ta stvar nametne i dopadne. I da je to u stvari razlog zašto su i kritika i publika u stvari nekako manje više jednodušno na strani Dragane Bjelogrlića kao autora ovih serija. Jeste, ali polako, po redu, molim. Daj, izvolite, kajte. Ja putem vlako večer s hitom za Ljubljanu. Čim dobijete dokumente, idite gde hoćete. Ne mogu da se razimo. Ajde, nešta. Kako ide, želim? A kako ide ovaj narod, ne zna za red. Svi mi da uđu odmah, da uzmu dokumente i da idu. Ajde, dobro, ubrzaj nam. Polako. Moj zaključak je da je to jako teško i da bi se ja za energiju, vreme koje potrošim i koncentraciju koju potrošim na recimo sezonu Senki, ja bi sigurno mogao da snimim dva filma. A kada gledam to kao autor, nisam siguran, možda je bolje da imam dva filma, pošto ja sam inače odrastao na filmu. Pa nisam siguran da ću sa time nastaviti, možda ću se vratiti filmu i raditi filmove, jer ovo je jako teško i mislim da još uvijek ne postoje uslovi objektivni da vi zaista jednu takvu ambicioznu seriju, kao što su Senke nad Balkanom ili možda još ambiciozniju, u današnjim uslovima isterate ovde. Nije još, nije profesionalni svet, znači pre svega emiteri, pa i drugi saradnici, svi oni koji prate taj posao, prosto nisu još uvijek spremni na tako nešto.